Čeke tiče, ja zaista izuzetno cenim njega kao prijatelj. Jako sam juče baš Mići rekla da je nenormalno teško ponekad biti njegov prijatelj. On zaista, zaista ponekad ume da pretera, pogotovo u vezi, da pretera sa svojim stavom. Znači, on meni uvek spominje to sa Saškom, ali ja po hiljaditi put, po milioniti put ću ponoviti da ono što se meni kod njega ne sviđa, dakle, je to što on mene, dakle, ne ceni zbog mog mišljenja i po mojim odlukama, po mom slobodnom izboru s kim ću ja da provodim vreme, a pritom nema pojma o čemu Saška i ja pričamo i nema pojma na koji način se mi, kakav je kvalitet našeg druženja, koji nema veze sa ovim temama. Saška i ja najmanje, verujte mi, pričamo o vama. Ne zato što ste nezanimljivi, nego zato što je nama interesantnije nešto drugo. A kamo li Miki? Mislim, o njemu uopšte, njega uopšte ne spominjamo. Ali ono što mene uvek vređa i povređuje me što se njega tiče je to što on mene ne ceni kao čoveka, rekla sam kao čoveka ženu, zato što ako me ne pustiš da kažem svoje mišljenje ili da kažem bilo što što se ne slaže sa tvojim cenjenim i uvaženim, kako smo mi to onda prijatelji? Kako ćeš ti me, kako ću ja tebi verovati? On meni ne veruje, ja njemu verujem, ali ja cenim njegovo mišljenje. Drugo, ja nikada ne bih dozvolila da se moj prijatelj umeša u bilo kakav moj rat, svađu ili bilo šta, da kamoli fizički na nekog nasrne. On je meni juče rekao, ja bih za tebe nekom glavu otkinuo. Ne, ja to nikada ne bih dozvolila. Ja bih stavila svoju glavu na panj, a ne tvoju. To prijatelji ne rade jedni drugima. To je moje mišljenje. Tako da što se toga tiče, ako je neoprostivo to što ja imam zaista jedan potpuno korektan i po meni kvalitetan odnos sa ženom koju on ne može očima da vidi, meni je žao, ali to znači samo da on ne poštuje moju slobodu, kao čoveka, moju slobodu izbora, da pričam, družim, provodim ovde vreme sa svima vama. Znači, on bi mogao da mi zameri što se družim sa bilo kim koga on, nemam pojma, taj dan mu je nešto stao na žulj. A to je meni, to mene jako boli i pogađa. Jer ga i dalje gotivim, poštujem, cenim, ne slažem se s njegovim mišljenjem, ali ako naše mišljenje treba da bude uzrok prekida prijateljstva, molim, pristaje mi na to. Toliko. Bravo, Tanja, bravo. Nadežda Bera. Nadežda. Nadežda će sad, sad ti prijeći. Ne, ide Nadežda, ide...